Zdravo svima, ja sam Iva, a vi pratite najnoviju epizodu podcasta Tampon Zona. U ovoj epizodi nastavljamo da se bavimo temom akušerskog nasilja u okviru serijala koji radimo u saradnji sa UN Women. U prošloj epizodi sa Ljiljanom Pantović probali smo da analiziramo neke osnovne tačke ovog problema i da ih prepoznamo, a u ovoj epizodi nastavljamo to da radimo sa sagovornicama iz nekih drugih profesija, ali sa stručnjakinjama koje se već dugo bave ovom temom. Danas u ovoj epizodi razgovaram sa Sanjom Radivojević iz Beogradskog centra za ljudska prava, kao i sa psihološkinjom i docentkinjom sa Filozofskog fakulteta Biljanom Stanković. Sa mnom u studiju danas su, kao što sam najavila, Biljana i Sanja. Devojke, dobrodošle i hvala vam što ste izdvojile vreme da danas dođete ovde i da pričamo o ovoj temi, ali hvala vam i što svaka na svom polju radite zapravo na rasvetljavanju problema akušerskog nasilja. Ja sam u prvoj epizodi sa Ljiljanom negde mapirala neke stvari iz antropološke perspektive, pa bih na neki način volala da nastavimo sad i da još jasnije objasnimo određene teme. Pričali smo, Biljana, kako je tvoj sad psihološki ugao tu jako sličan i njenom, ali čitala sam tvoje istraživanja i ono s čime bih možda voljela da počnemo jeste to što mnogi, ja primećujem da mnogi ne razumeju zašto je sad porođaj sam ili same te radnje koje se vezuju za reproduktivno zdravlje žena, zašto su tako opipljive i zašto su tako posebno ranjive. Pa, lepo si u svom istraživanju negde spomenula baš da je porođaj zapravo tačka susreta prirode i kulture. Pa možda da nam pojasniš eto iz tvoje perspektive zašto je porođaj i baš ima takvo mesto. Najpre hvala na pozivu i meni je drago što ćemo razgovarati o ovome i što se sve više razgovara o ovome i nadam se da će imati ono neke i praktične posledice pozitivne po žene i celokupno društvo. Da krenemo onda od ovog prvog veoma opšteg pitanja. Deluje kao neka banalna činjenica da je porođaj neki prirodni čin u smislu da je fiziološki, odnosno tiče se našeg tela. I isto tako je nekako samorazumljiva činjenica da u njemu učestvuju ne sad neke životinje, nego učestvuju neka društvena bića. I meni je, na primjer, kad sam se zainteresovala za ovu temu, pitala sam se u kom trenutku je to postao društveni čin. Zato što to jeste neki spontani, fiziološki, automatski u nekom smislu čin. I kad čitate literaturu o tome, ono što je zanimljivo jeste da je taj trenutak kada imamo neku društvenu regulaciju porođaja smešten toliko daleko u istoriju da se pitamo da li uopšte bismo rekli da je to ljudska istorija, a ne neka istorija viših primata i slično. Dakle, autorke koje su se bavile time smatraju da zbog čak, mislim to je neki deo ono neke evolucijne antropologije, čak arheologije, da zbog nekih fizioloških specifičnosti naše vrste, koja je uspravna i onda ima uske kukove i koja je takva da je, zahteva zbog ono nekih napredaka u kognitivnim pre svega kapacitetima, zahteva povećani volumen mozga, da su glave novorođenčadi ljudske kao dosta velike, s obzirom na kao uske kukove koje su nametnuti tim uspravnim hodom. I ono što je posljedica toga jeste da smo mi jedini primati kod kojih se beba rađa okrenuta od majke. Dakle, te rotacije ploda, da, ide glavom, ali je okrenuta ne tako da majka vidi usta. Dakle, kad se izvrše kao rotacije do kraja, ona ne može lako da izvuče sama bebu. To je jedna stvar. I druga stvar, ako je bilo koja nepredviđena okolnost tu, da beba ima zapušena usta nečim, da je obmutana pupčana vrpca oko vrata, to su sve rizične situacije u koje ona ne može lako sama sebi da pomogne. Iz tih svih razloga smatra se da je prisustvo druge osobe na porođaju nešto istorijski veoma davno započeto i mi ne znamo naravno pouzdano ko su bile osobe koje su prisustvovale tada. To su bile bliske neke osobe koje su bile deo zajednice. Svakako pitanje je u startu i da su bile žene i kako su izgledale te prve organizacije društava. Ali zapravo je naša, dakle, prirodno, strukturisanost našeg tela koja je prirodna,
koja je opet nametnuta nekim našim udruživanjem u zajednice, pojavom oruđa i slično, zapravo je kao na taj način nametnula zahtjeve da mi moramo društveno da regulišemo poređe, makar tako što će biti prisutna druga osoba. E sad ako odemo unapred nekih par hiljada ili desetina hiljada godina, prvi pisani tragovi. Od početka mi znamo da je reproduktivno zdravlje žene, tada to nije bilo i dalje pitanje zdravlja, ali dakle reproduktivno telo žene, pre svega trudnoća i porođaj, i to porođaj zato što je to dramatično i onako čin gde se u istovremeno rađa novi član društva, novi član zajednice. I taj čin je često u prošlosti bio povezan sa smrću, koji je bio prosto ishod dovoljno često tog čina. Dakle, to je nešto što je relevantno ne samo za samu ženu, nego je relevantno i za zajednicu. To je bilo nešto što je regulisano bilo u svim nama poznatim društvima. Dakle, sama regulacija, odnosno to da postoje neke prakse, da postoje neka oruđa, postoje neke norme koje okružuju porođaj, ne da nije nova situacija, nego je situacija bez koje mi ne možemo da zamislimo da se stvari odvijaju. Ja sam zato nekako baš skeptična prema nekim i romantizovanim projekcijama prošlosti, mm-hmm. gde su žene same, ne znam šta radile. Nivale se porađale i ne znam čak i da su to radile, to je posljedica nekih groznih mizoginih predrasuda. Da je zapravo prirodno to pre toliko godine bila ta potreba za drugom osobom i koliko je ta kao uloga da prirodna. Dakle, nije rešenje nama za kao rešenje staranja o porođaju nikako nije isključivanje ni drugih ljudi, ni nekih intervencija, ni nekih tehnika, nego je pitanje mora drugačije da se postavi. Zato kao treba biti skeptičan prema ideji da kad bismo pustili žene na miru sve bi bilo odlično. I zapravo je zanimljivo kad razmišljamo i o tome, ideološki koreni i neke ideje da moramo mi to sada nadgledamo, kontrolišemo, jer je to sve jako rizično, potencijalno koruptivno, može da vodi lošim ishodima. I ideje da to sve prirodno ili kako Bog kaže može lepo samo da se odvije, samo da mi žene pustimo na miru. Obe te ideje zapravo vode poreklo iz predstave o ženama i o njihovim reproduktivnim telima koja je duboko disocijativna. To znači da s jedne strane su žene oduvek bile zamišljene kao neke reprezentacije dobre prirode, produktivne, takve da možemo da ih idealizujemo kroz figuru bogorodice ili, ne znam, kad gledate slike iz 18. veka, priroda je jako često predstavljena kao žena bujnih grudi koje, dakle, mogu da neguju i da jeste i da doje, dakle, produktivna. S druge strane, mi imamo sliku žena kao nekih đavoljih izdanaka koje su ono promenjive, koje su mislim, od stare Grčke postoji i od Hipokratovog korpusa još ideja da žene imaju propusniju kožu nego muškarci, pa svi utice iz spoljnog okruženja lakše utiču, a pošto je plod u ženinoj utrobi, to znači sve što žena udiše, jede, pije, a čak ono, za čim žudi, šta sanja, nekako može da korumpira bebu. Dakle, s jedne strane, ona jedina može da stvori i da ona obnovi vrstu, s druge strane, jako lako, pošto je nepredvidiva i pod uticajem i opasnih sila iz prirode, može da korumpira ono što nosi u svojoj utrobi. Tako da, mislim, to je kao veoma dobro opisala jedna autorka koja je filozofkinja, inače zove se Rebeka Kukla, i koja govori o toj disocijativnoj predstavi, ona kaže da je ova prirodna i kao spontana i prosto ta dobra majka koju ima real svetice, ona nju zove fetiška majka, a ova druga je kao zapravo ona koja može lako da povredi ili da kao ugrozi svoju bebu još dok je u stomaku i zato kao zahteva neko nadgledanje i praćenje, ali kao ta autorka tvrdi da su zapravo obe ove slike su se konstituisali, ako imaju duboke istorijske korene, negde u 18. veku i postoje jedna sa drugom zajedno. Dakle, ideja prirodnosti i kao velike odgovornosti majke koja može spontano i bez ikakvih intervencija, bez ikakvog znanja, dakle to očekivanje da žene prosto spontano i prirodno znaju šta treba da rade, kako se osjećaju i slične stvari. I s druge strane, ta ideja da mora da se interveniše, nadgleda, prati, da one to ne mogu same, te dve ideje operišu i opstaju jedna sa drugom i smenjuju se tako u svojoj dominaciji i unutar medicinskih diskursa i izvan njih tokom prethodnih 250 godina sigurno. Kako je moguće da toliko dugo se spominje? Mislim, meni je inače istorija veoma zanimljiva zato što kad se zapitaš recimo kako je moguće da opstaju neke potpuno ono iracionalne prakse koje su očigledno štetne i po ženi i po bebi, u krajnjem slučaju po lekare,
dovoljno je da kao probaš da razumeš kako su uspostavljene i šta ih održava. Dakle, to je jedan od značajnih načina da razumemo kako funkcionišemo u sadašnjosti, to je ono Foucaultova ideja, jeste da razumemo kako smo došli do ovde. Dakle, šta je sve uspostavljeno i kako se održava, pa mi nemamo nešto što je izmišljeno sada. Dakle, prosto možemo da pratimo te duge korene konstituisanja moderne medicine, unutar toga akušerstva i ginekologije, pa unutar toga institucionalizacije porođaja, da bismo shvatili zašto ono imamo visoke krevete u porodilištima, zašto sečemo i dalje 90% prvorotki u Srbiji. Dakle, neke stvari koje stvarno deluju, mislim, nam ovako deluju, aha, to je zaostala praksa, ali što se održava? E pa treba da razumemo zašto je uspostavljena i šta je održava i zato nam je neophodno da znamo neke istorijske uslove. Da, nadam se da ćemo da danas da otvorimo neke od tih razloga zašto je ovo, neverovatno je stvarno kad kažeš da toliko godina jednostavno opstaju ti neki obrasci da se neguju i u društvima koje se menjaju. Sanja, meni na primjer, sad ti pravnica si, meni neka deluje da sve ove prakse, da se nekako žena kroz sve ove godine kažnjava, da su to neke vrste kao kazni za to njeno telo, tako što je bilo. Kako ti vidiš reproduktivno zdravlje? Zašto misliš da je tolika stigma oko ženskog tela i reproduktivnog zdravlja uopšte? Ma nije stigma, čak mislim mi imamo svjedočanstva koja su jako autentična. Mislim, evo, samo unazad godinu dana šta se dešavalo. Ja to ne vidim kao stigmu, ja to vidim kao neke ispovesti koje duboko zabrinjavaju sve nas žene koje smo majke i koje treba da postavimo majke. Mislim, što ćemo ostaviti našim pokoljenjima ako se ne pomerimo sa ove mrtve tačke? Ali meni deluje da je ovde u sistemu nešto duboko ne valja i da ovaj sistem, pored toga što ima te objektivne činioce, a to je stvarno, evo, ajde da budemo svi iskreni, preopterećenog zdravstvenih radnika koji rade u tim sumanutim turnusima, kojih je sve manje, koji zbog toga prave možda greške, koji zanemaruju pacijente ne zato što to žele, nego nemaju kapacitete. I onda dakle imamo to sa jedne strane, a sa druge strane meni deluje da smo mi prag tolerancije šta je dozvoljeno ako pričamo o integritetu tela i ljudskog dostojanstva, ono koje pripada ovde, pričamo o ženi. Nekako smo te granice pomerili previše visoko. I zbog istorijskih dešavanja unazad na ovim prostorima koje nisu bila laka, prihvatili smo ih kao nužne, te granice, i kao bavit ćemo se time u nekim lepšim vremenima. Sad su, čini mi se, ti loši ciklusi okončani, a mi nikako da se fokusiramo na tu važnu temu. I deluje mi da je dogorelo, da su žene rešile da je dosta ćutanja i stvarno pozdravljam tu inicijativu i taj pokret, on nikako da se utiša. Vidim da im je podrška pružena i od strane nevladinog sektora, vidim da su i neki državni organi vrlo bili spremni da pozdravaju inicijativu. Ono što smo mi saznali nedavno, što je jako pohvalno za Ministarstvo zdravlja. Dakle, prvo, zdravstvena inspekcija preispitivala neka svedočanstva, konkretno ako pričamo sad o indukovanim pobačajima, utvrdila da je tu nije bilo propusta, ali je vanredni spoljni nadzor pokrenut i on traje još uvek, evo već mesecima. To znači da nešto postoji, to znači da propusti kao takvi su evidentirani i da se njima i dalje neko bavi. To obećava. Mislim, ništa se neće se promeniti preko noći, ali sama inicijativa koja postoji i ovaj talas koji je krenuo, on se neće tek tako lako zaustaviti. I to je dobro. Da. Pomenula si indukovane pobačaje. Beogradski centar za ljudska prava je zapravo pokrenuo kampanju pre par meseci koja je motivisala svedočanstvo Milice Filipović, je li tako? Možda da nam objasniš šta ste, dakle, vi ste bili motivisani ovim jednim slučajem, ali se zapravo ispostavilo da to je praksa, dakle da to nije jedan usamljen slučaj, već nešto što se sprovodi inače u porodilištima. Da, Milica je stvarno jedna izuzetna žena, iznela je u javno, zapravo je prvo na svom privatnom profilu na Facebooku napisala šta je se desilo godinu dana nakon tog lošeg, nehumanog zapravo tretmana tokom sprovođenja procedure indukovanog pobačaja u Narodnom frontu, i to je napisala da bi se oslobodila traume, znači iz nekih ličnih porova, prosto da izbaci iz sebe. To je bio zapravo deo isceljenja njenog.
I ta objava je toliko postala viralna u nekom kratkom vremenu i delili su je ljudi, mislim mediji su je primetili, zamolili su je da izađe u javnost, da javno kaže uživo u medijima šta je se dogodilo, i ona je to podelila. I ono što je nakon toga usledilo, dakle još tada niko nije stao uz Milicu da je pruži podršku, nekako smo svi bili zatečeni, da li je zaista moguće da se ovo dešava. I dok smo svi bili u tom stanju šoka, odjednom je na tom njenom profilu naletao jedan, stotine komentara za nedelju dana, gde su se žene poistovećivale sa njenim iskustvom i mi smo videli da se tu nešto dešava, a onda, dakle, nakon toga iz našeg ličnog okruženja, privatnog, počele su da iskaču žene koje... Ja ti to nisam nikad rekla, ja sam to preživala. To su bile mame iz parka, koleginice iz kancelarije, mislim, rođak je dalje. Mislim, to je stvarno, mi smo ostali šokirani, smo rekli dajte da vidimo šta možemo da uradimo. I onda u Miličino ime Beogradski centar za ljudska prava, dakle, podneo je krivičnu prijavu, zatraži inspekcijski nadzor, pritužba Zaštitniku građana, ne da imali gomila tih formalnih postupaka, i neki još uvek traju, neki su okončani. I razmišljali smo... Šta ovde treba da uradimo? Znači, šta je nama cilj? Da li je nama cilj da se ti formalni postupci nečim kao zvaniče i kao dobili smo konačnu odluku i to je to, ili je cilj da kažemo da ova Miličina inicijativa koja je ovde sada na neku vrlo žensku temu pokrenuta, da neće ni jedan građanin koji istupi hrabro i nešto podeli što je od značaja za zajednicu, neće ostati sam. I hteli smo prosto da stanemo uz nju i da vidimo ko će stati uz nas. I ne možete da verujete, prosto i Svetlana Ceca Bojković, i Bane Jeftović, i tu Sijaset, ne znam, Emotion produkcija, zaista moram sve da ih pomenem, svi su pro bono ponudili bezrezervno svoje angažovanje i učestvovali su u raznim akcijama, ne samo oni, nego i u UN Women, i mislim, sada nekog izostavim, ali jako i kolege iz NGO sektora. I napravljen je taj video i nama je bio cilj u početku kao da prikupimo sredstva kako bi Milicu neko veštačio, ali to je veštačenje tema za sebe, a vidjet ćemo se dotaći. I prosto da vidimo, da podelimo taj video koji je dosta uznemirujući, da vidimo šta će nam on doneti. Malo smo strahovali. Plašili smo se da ne dobije feedback kao zašto uznemirujete javnost, pa ovo je tako potresno i nama nije bilo dobro kad smo ga pogledali, iako smo učestvovali u snimanju. Međutim, taj video je imao reach koji je bio preko 700.000, mi to nismo zaista mogli da sanjamo, i ne stotine, hiljade žena je delilo svoje impresije i na mailu i na poslano tim linkovima na društvenim mrežama gde je to ostavljano, i mi smo videli da se to dešava decenijama. Mm. Vi imate žene pre 45 godina, to su barake. Da. Kratko možda za neko ko nije ispratio da objasnimo šta su zapravo indukovani pobačaji i kako se oni izvode i zašto je toliko strašno što se dešava i što se ispostavilo da je praksa koja je toliko traje. Da, indukovani pobačaj je prosto situacija, žena se nalazi tu u jednom stanju nužde i dobro je da postoje, to je, dakle, napredna medicina svima nama donela, inače su žene gubile svoje živote, dakle, usled komplikacije u trudnoći dođe do toga da ili plod u utrobi premine, ili se utvrdi ima ozbiljne deformitete iz opravdanih medicinskih razloga i etičkih, plod bude umrtljen, i, dakle, to su trudnoće po kao standardima od 12. nedelje pa do 25. Ali najčešće je to recimo oko 20. a 25. nedelja. To je, dakle, 5. i 6. mesec možda. I, dakle, žena tada, njoj se savjetuje da je se da indukcija. Dakle, ona dobije trudove, kao da ima osjećaj kao da će se zaista poroditi, i ona vaginalnim putem, dakle, izbaci taj plod, i to je porođaj sam za sebe, ali jedna izuzetno teška procedura koja nosi veliku traumu. Ne samo fizičku, fizička je zanemarljiva, ta psihološka trauma, jer je žena prvo saznaje da je nešto s čime se već vezala i gubi, da ta očekivanja koja su velika i predivna zapravo odlaze u vetar i nisu više realna, imaginarna su sama ta spoznaja. I iako, recimo, iako ona i razume sad što se njoj dešava, ona pokušava to da procesuira, ono što sledi je vrlo težak čin za nju i izuzetno bolan, i to je kao trauma za traumom. Prvo saznajete, pa onda saznajete kako će to da se desi, to je isto trauma jer shvatate da to nije lako, pa onda sam taj čin i oporavak. Dakle, to je niz trauma jedna za drugom, i
prosto... I neverovatno je da u takvim trenucima, dakle, mi pričamo i o porođajima i o tome koliko je tokom porođaja prisutna ta potpuna depersonalizacija žene koja je tu, a kamoli u ovako nekom, u ovakvim situacijama gde opet se ženi postupa kao u fabrici na traci sa njenim telom i onim što se dešava, a koliko je zapravo biljan ovo ranjiv trenutak za ženu, kroz kakve procese ona prolazi? Pa mislim, to je stvarno jasno iz samog opisa. I kao žene su povremeno, kao pričale, mislim, ja sam intervjuisala žene unutar porodilišta, intervjuisala sam one koje sam iz nekih ličnih kontakata regrutovala ili iz priprema za porođaj, i to su bile, mislim, ja sam kao birala žene zbog specifičnosti svog istraživanja koje su imale fiziološke, dakle, normalne trudnoće, bez komplikacija. Imala sam povremeno žene gde deluje da će sve biti bez komplikacija ili ne bude tako, ali sam povremeno imala priliku da čujem takvu priču. Jedna samo učesnica je imala situaciju indukovanog pobačaja dosta kasnog, imala je jako slično iskustvo kao ovo koje ste spominjali. I dodatno, same žene koje su ležale povremeno na patologiji trudnoće ili čak u porodilištu su pričale o tome da sa njima leže žene u sobi, kao gde je ono to prva crvena lampica, da žene koje su jako različitim situacijama, ono, psihičkim, vi stavljate zajedno, kao gde ona treba šta da objasni drugima, šta joj se dešava, mislim, sama je... kao ostavljena je da ne postoji ona objašnjena procedura unapred, pitanje da li kao će videti plod ili bebu, nekad su to formirane, mislim, kao bebe koje kao kod nekih baš preranih porođaja ne uspiju da sačuvaju bebu, mislim, kada je plod u redu, kao od tog perioda ne postoji nikakva podrška, ne samo profesionalna podrška, da ona ima priliku razgovara sa kao terapeutom, savjetnikom, psihologom, psihološkinjom. Dakle, da, ne samo to, nego bilo kakva podrška. A ovo je neka ono bazična ljudska podrška, bukvalno, ja bih rekla. Da neko bude uz nju dok se to dešava. Dakle, to je stvarno teško, zato što je porođaj sam je kao težak čin prosto, i kad žena odlično prođe kroz njega, on nosi sa sobom, mislim, kontrakcije, bol i slično. A ovde vi znate da ćete sad provesti sate da kao rodite plod koji je, mislim, pre toga kao umrtljen, i kao način na koji se saopštava žena. Mislim, to je, kako da kažem, kao, evo, pričat ćemo o tome kako se u uobičajenim i potpuno neproblematičnim situacijama dešavaju stvari. Da. I kao postoji mnogo problema sa tim. A onda imate kao situaciju gde je neko posebno vulnerabilan. I ne da, postoji meni ovo nikakav osjećaj za to. Da, meni je jedno od najstrašnijih sad posledica svega ovoga što se dešava. Jeste. Mi imamo žene koje imaju zdrave trudnoće i prolaze kroz horore kakve prolaze, a onda imamo i ovakve slučaje gde se opet ne izražava nikakva vrsta, mislim... Ili se po pravilu nekako sistem može da funkcioniše, a da izostanu svi takvi aspekti koji su nekako stvarno neophodni u tim situacijama. Ne samo, ne, ja ću samo da se javim da je u ovoj slučaju sve više, zato što je van telesna oplodnja nešto što je postao deo današnjice, i vrlo, vrlo je veliki broj parova koji su u izazovnim prilikama, i van telesna oplodnja vrlo često podrazumeva da će se desiti, nažalost, i ovakav scenario, jer prosto zdravstveni aspekti koje žena sa sobom nosi dovode do ovakvih, nažalost, scenarija. Ali ono što je bitno, a vratila bih se, rekla si nešto vrlo bitno, ne da je neophodno da se sa ženom komunicira, dakle, nego je to njeno pravo. Informacija, da. Ja sad ću da davim kao dosadna pravnica, ali to naš pravni okvir podrazumeva i na tome pacijenat, insistira, jeste. Apsolutno. To je njeno pravo, ona mora da zna šta je se dešava, koja je dijagnoza, kako ta procedura tačno izgleda, koji su rizici, tako je, mogućnosti, rizici, komplikacije, da li postoji bol da je sumanji patnja. Ona mora da oseti neprijatnosti, patnju, koliko je nužno. Da li postoji alternativa da se to neprijatnost umanji? Također, traži se saglasnost, pristanak njen pisani, da ona na to pristaje. Žene ne znaju da imaju pravo da odustanu. Ona može taj pristanak da povuče, sve naravno dok ne dođe do svršenog čina, ali ona može taj pristanak povuče i kaže, ne, stanite, želim drugom metodom. Ja ipak za ovo nisam spremna. Ona mora da ima psihosocijalnu podršku. Da. To je sve. Dakle, to je deo informisanja samih žena je jako važan tu. Zakon naš predviđa da mi imamo prava u svim medicinskim procedurama, uključujući trudnoću i porođaj, imamo prava na informisanje,
ali i dakle, da budemo informisane, da nam bude objašnjeno, to nije isto. To da vam neko kaže, vi ćete sad dobiti nekome ko nije edukovan i slično, daćemo vam indukciju ili administrirat ćemo vam sintocinon. To može da ne znači ništa žene. A i više dolazi s nekim tonom naredbe čak, ne ni informisanja, dakle, nego informisanje može da bude pro forme. Da. Zato je uvedeno objašnjenje, dakle treba, pošto kao ideja pristanka, ideja informisanog pristanka. Da bi pristanak bio informisan, neko mora da razume. Da shvati, apsolutno. Dakle, objašnjenje je drugi deo i saglasnost, ovo što si ti spomenula je treći, on je suštinski. Dakle, to je prosto saglasnost, pribavljanje saglasnosti je jedini način da vi tretirate nekoga kao osobu, ne kao prosto telo ili kao skup organa i slično. Dakle, to u medicini se veoma lako i to je neophodno za brojne procedure. Neophodno je da vi nekako izolujete kao različite organe na kojima ćete intervenisati. Neophodno je da za vreme operacije osoba ne bude svesna. Ali to ne znači da vi ne tretirate integralno celu osobu kada dogovarate proceduru, kada nekome objašnjavate, kada pomažete nekome da prihvati tu proceduru nakon toga. Dakle, nije zadatak medicinskih radnika. Dakle, ići ćemo na to, ne želim da se na njih kao prebaci cijela odgovornost zbog svih otežica koje imaju. Da. Ali nije zadatak i ne smije da bude zadatak prosto tretiranje tela. I zato što je toliki fokus, mislim, u slučaju porođaja, fokus je ne čak prosto na telo, na matericu. To je prosto neverovatno kad se gleda od definicija porođaja u medicinskim udžbenicima. Ja sam ih kao sve analizirala iz kojih uči studenti. Neverovatno. Dakle, porođaj je definisan kao izbacivanje ili izvlačenje, dakle čak ne mora da bude aktivno, izbacivanje ili izvlačenje ploda ili čak porođajnog objekta kroz porođajni kanal. Nakon 20. nedelje gestacije. Dakle, to nije pobačaj, nego je porođaj. To je definisano bez pominjanja žene. Ne znam, druga definicija... Ja sam zamislila neku šipku iz koja izlazi lapta. Znači, to je mehanički čin, definisano kao mehanički čin. Mislim, ja sam vadila ono citate odatle. Dakle, to je odatle uče studenti medicine. Mehanički čin na fiziološkoj osnovi gde objekat treba da, kao, bude da prođe kroz kanal nepovređen. Iz razgovora sa lekarom koji je predavao studentima akušerstva na našem fakultetu, ono na medicinskom univerzitetu, on koji meni, kad sam ga pitala kao kako, mislim, izgleda porođaj, šta su pozitivni ishodi, on je rekao, pa znate, mi to tako malo anonimno kažemo, mislim, svestan je on pa se tako našali, to je kao poenta je da porođeni objekat određenih dijametra prođe kroz kanal određenih dijametara tako da taj objekat ostane neoštećen. To je mehanički problem. Dakle, bukvalno kad tako opisuje, ja bih pomislila možda je automehaničan čovjek. I kao cela stvar je definisana tako da svi ishodi porođaja iz medicinske perspektive u potpunosti zavise od karakteristika ploda, njegovog položaja, stava, veličine, dakle dimenzija, od karakteristika porođenog kanala, dakle to je usko rečeno ono, materica, grlić materice, vagina, i od porođenih snaga, to su nevoljne, i to je podcrtano, nevoljne kontrakcije glatke muskulature, poprečno prugaste muskulature, to su kontrakcije napone. Dakle, ničega nema van toga. E, dakle, vi imate tu reprezentaciju porođaja u udžbenicima, onda vam to ponovi čovjek koji uči buduće lekare i sami lekari kao kad pokušavaju to da vam objasne. Dakle, to je prosto reprezentacija koja je dominantna. Apsolutno, bez toga nema. Kad pitate, iako je jasno iz te već definicije kakva je uloga žene, ali ja pitam eksplicitno, pa dobro, kakva je uloga žene tu? I onda on meni kaže, pa ne znam pravo da vam kažem, nikakva, mislim, mi porađamo žene i u komi, mi ih porađamo i u nesvesti. I sad, dakle, nije problem i super je što medicina može ono u nekim ekstremnim situacijama, hitnim slučajevima gde neko ono, ne znam, i dešavaju se te stvari, ono, saobraćene nesreće, teške bolesti gde žena stvarno mora da bude uspavana i da ne bude bez svesti, što oni mogu da porode ženu. Ali iz takve definicije sledi niz praksi koji tretiraju realne žene koje leže tamo na krevetima kao da nisu tu. Dakle, one, njihova svest, njihova subjektivnost, njihove specifičnosti, preferencije, životne istorije, socijalni identiteti su nebitni u toj situaciji i više su smetnje nego što mogu da pomognu. Zato što kao ne postoji prostor da postoji stvarno individualizovan tretman gde nije važno što ona želi jer kao bitno je da se to izvede do kraja tako da porođeni objekat određenih dijametara izađe neoštećen. I nije ni poenta da se mi sad, i to sam primetila kroz razgovore sa lekarima i kroz ovo što sam malo pre spominjala, evo ovo poslednje iskustvo sa akušerske konferencije, najgora posledica ovih razgovora i insistiranja na ono dostojanstvenom poređaju, prepoznavanju i poštovanju integriteta, subjektivnosti, agensnosti žena će biti to
kao ne sme u stvari da bude to da se interesi bebe, interesi majke stavljaju u neku koliziju. Kao da su, mislim, majka nikad ne bi kao ugrozila svoju bebu. Dakle, nije, i meni je jako problematično se to interpretira na takav način, da imamo s jedne strane neke razmržene žene koje sad tu hoće da im se titra, a s druge strane ih baš briga šta će biti sa bebama. Mislim, to je prosto vam pameti ne odgovara bilo čemu što će vam bilo koja trudnica i porodilja reći. Dakle, prosto ono, njihove žalbe se, na primjer, tiču toga što im leže na stomaku i guraju ih laktovima, takozvani ozloglašeni Kristalerov hvat, koji je ono zabranjen u nekim evropskim zemljama, nije nikako potvrđen naučno, dakle ne spada u evidence-based medicinu, i gde će vam u, ono, off the record lekari sami reći, pa mi to radimo što ne bismo smeli, može doći do spada materice. Da, to se radi u Africi kod nas, i kad čitate, dakle, žena koja je kao u istraživanju dobila slične nalaze institucionalne kao ja, Rachel Chadwick je istraživačica iz Južnoafričke republike, i tamo se radi iste stvari. Dakle, kad kaže lekarka iz Narodnog fronta, to u Africi radi kod nas, potpuno je u pravu, mislim, iskreno oko toga, ali kaže moramo, ne možemo, ono, neće da guraju, kao ne možemo, ono, da računamo na njihovu pomoć, kao jer se one izležavaju. Dakle, ta perspektiva kao je rezultat nekog ozbiljnog nerazumevanja i problema u komunikaciji, koje su posljedice ne prosto nedostatka volje, nego toga što je medicinski model porođaja i obrazovanje kroz koje prolaze naši lekari. I onda profesionalna socijalizacija, dakle, ne samo što uče na fakultetu, nego na stažu, na specijalizaciji posle, što gledaju od starijih kolegi i koleginica, takva da u ogromnom broju slučajeva podržava takav odnos u kome su empatičnost, komunikacija fine i lepe, ali su van medicinska usluga. Ali kako je moguće da ti na licu mesta kao ljudsko biće jednostavno ne osjetiš želju, mislim, tu neku vrstu bazične empatije, stvarno. Mislim, ja razumem i tu rutinizaciju kao svega, sve ide brzo, sve se dešava, ali opet kao što je, na primjer, eto, ako uzmemo Milićin slučaj, ja znamo da je takvih mnogo, meni to, baš mi nije jasno kako dođe do potpune depersonalizacije. I toga da se, čini mi se da se ženska bol tretira kao nešto, žene koliko puta kažu i da ih bol tretira se kao nešto nevažno, da ona preteruje, da je razmažena ili ne znam nije šta. Ne znam šta mislite o toj percepciji bola kod žene inače. Pa mislim, evo, mogu da kažem šta lekar, eto isto koga sam pitala, misli, pošto kada intervjušete žene, postoji velika promjena u opisu toga kakav je ono fenomenološki, ono subjektivni doživljaj kontrakcija od kad žene dobiju indukciju. Često dobiju indukciju da im nisu ni najavili da su im dali nešto. Oni prosto dođu, stave brunilu i prosto im prikače nešto. Mislim, što je jedno od primjera kad ne treba da se radi, koje ne treba da se radi bez obaveštavanja, bez objašnjenja i slične stvari. Možemo da se pozabavimo time, to je jedan od baš problematičnih onako medicinskih intervencija, zato što se rutinski primenjuju kao porodilištima, i možemo ono specifično kao da se pozabavimo i time. Ali uglavnom, kada dobiju indukciju, žene izveštavaju o ekstremnoj promjeni i kvaliteta i učestalosti i intenziteta bolova. I kad pitam lekara da li indukcija povećava bolove, on kaže ona ubrzava i kao intenzivira kontrakcije, bol je subjektivna kategorija. To što je to subjektivna kategorija se pogrešno uzima za to da je to nešto u nečijoj glavi, da što ne postoji, što je relevantno, što je idiosinkratično. Ne. Bol je intersubjektivna kategorija. Ako vama 50 žena kaže nisam mogla da izdržim te bolove posle primanja indukcije, dakle nije jedna koja je posebno osetljiva i razmažena, nego je to nešto što njima značajno menja iskustvo porođaja, i to što je značajno menja iskustvo porođaja nije samo eto nije im bilo lepo, nego ih ostavlja bez snage, bez toga da mogu da se bukvalno pokupe ono i da osete minimum nekog integriteta u recimo fazi kad treba da počnu da guraju, jer su one preplavljene bukvalno. Dakle, stvarno ne mogu da, kao i onda se pritom osjećaju i u toj situaciji naknadno neadekvatno, jer nisu mogle da izguraju svoju bebu kako treba. A kao prosto su prikačene ono na kao takve vrste, ono, na taj način je intervenisan u njihov porođaj, da one stvarno to ne mogu, ono objektivno ne mogu da izdrže. Ne dešava se opet to svim ženama. Stvarno se ne dešava svim ženama. Porođaj, iako postoji protokol, ima toliko kontingentnih činioca. Evo, da krenemo od toga da se indukcija daje u zavisnosti toga koliko se žena brzo otvara. Da. A da bismo znali koliko se ona brzo otvara, mi moramo da znamo koliko je prošlo od početka porođaja, kao koliko centimetra ona na sat prolazi u toj prvoj fazi otvaranja, od početka porođaja pa do trenutka kad treba da se administrira indukcija. A početak porođaja, znate kako se određuje? Preko toga kad je ona primljena u porodilište. Dakle, to je kao prosto formalno odrednica. Što znači da, recimo, dođe žena i jedna lekarka na prijemu, mislim, imala sam tu intervjuima, kaže, pa ne znam, mislim da si otvorena, ne znam, 2,5, ne kaže, mislim.
otvoreno si 2,5 prsta, ajde ti lepo, i sad devojka koja kao kaže, nemam kontrakcije, ne osjećam se da se porađam, možda je došla na regularan pregled, ali jeste ono kao terminjuje tipa sutra, ali kao očekuje da kaže, ajde sad ti lepo kuće, ona kaže, ajde sad ti lepo porodilište. I ona se šokira, ode gore, nema nijedan simptom, kaže, porađam se, ja ne znam da se porađam. Sačeka je doktor gore i kaže, pa što si ti došla? Pa kao posla me doktor, pa dobro, aj sad lezi. Dakle, njoj je ta prva faza već ide i nju će staviti na indukciju, ako bi se možda još 24 sata nije, uopšte nije trebalo da leži na, na kao tom krevetu. I onda čitav niz procedura koji ide posle toga. Dakle, oni njoj probiju vudenjak, daju indukciju, ona se kao ne otvara, sporo se otvara, trpi neverovatne bolove, beba se ne spusti dovoljno, a kao već je u kanalu, ne spusti se dovoljno da pritisne taj nerv koji treba da pritisne da bi krenuli napune. Ona ne osjeća napune, oni njoj leže na stomaku, na kraju je raseku, ne znam koliko pukne u grlić materice i izvuku bebu forcepsom. I ona onda posle toga kaže, pa ne znam, kažu, babica ti je najbitnija na porođaju. Pa meni je doktor sve uradio, on mi je bio najbitniji. On mi je i probušio vodenjak i dao mi indukciju. I nisam napune osetila, on mi je bebu izvukao. Kao, on je meni sve uradio. Mm. A zapravo je to primer, kao ekstreman primer. Mnogim ženama se to ne desi. Ali možda jedne odluke koje se ne preispita sa početka, gde ceo njen porođaj se tretira kao odložan spor, ne znam ni ja šta. Ona je bila dobro, njena beba je bila dobro. Ja kad sam zvala da zakažem postporođeni intervju, jer sam ih pratila u toku trudnoće kao svoje učesnici nakon porođaja, ona je rekla, dobro je, super je sve prošlo. Često tek kad krenete, većina žena to kaže, tek kad krenete da pričate o detaljima iskustva, vi zapravo date prostor da neke stvari koje žene delom zaborave jer žele da zaborave, delom kažu, pa to mora tako. Uglavnom kažu, secnuli su me što je normalno, jer sam sa prvorotkom uglavnom pričala. Normalno je zato što im je najavljeno da je normalno i zato što im je predstavljeno kao neophodno. To što to, ne da nije preporuka Svetske zdravstvene organizacije, nisu statistike epiziotomije u ono raznim drugim evropskim zemljama, ni blizu kakve su naše, nego mi imamo, ne znam da li znate za to, ali mi imamo vodič naš nacionalni za lekare iz dologa Ministarstva zdravstva, uređivalo ga je tim lekara iz naših porodilišta sa našeg medicinskog fakulteta koji ne preporučuje epiziotomiju kao rutinsku proceduru. Mi imamo veoma dobro uređen normativni okvir. Zakone, podzakonska akta, strategije i čak preporuke. 2009. izašu fiziološki porođaj, izašli su standardni nege u porodilištu, izašli su preporuke za adekvatnu komunikaciju sa trudnicama, porodiljama i njihovim porodicama. Ej, toga im. Da, dakle mi to imamo sređeno, samo to niko ne čita očigledno, odnosno, opet da ne kažem, dakle to sad jednostavno zvuči, kompleksna je situacija. Mi imamo normativni okvir, dakle to što određuje kako bi trebalo da se radi, ali nije obavezujuće, to imamo rešeno više od 10 godina. S druge strane imamo realnu praksu u porodilištima. U toj realnoj praksi prvo postoji stvarno gomila i lekara i medicinskog osoblja, babica, medicinskih sestara, koje nisu ni obučene, niti su učene, niti su podržavane kroz taj kao praktičan rad da se na neki određeni način ponašaju prema pacijentima. Ali možda najbitnija stvarno stvar je ono što si ti spomenula malo pre. Organizacija rada je sve gora zato što imamo premalo medicinskih radnika, zato što nam lekari rade van institucije, jer im je to zakonski dozvoljeno, zato što su objektivno potplaćeni i kao stvarno nije lako raditi ono duple smene i sve te stvari, sigurno to ne rade zato što prosto im se ono ćefnulo, stvarno ne mislim da je to kao glavni razlog. Pritom kao je to omogućava velikom broju žena da dođe do adekvatne medicinske nege. Dakle, to odgovara i lekarima i ženama, ali se preliva na to da kvalitet nege u samim institucijama ne može da bude tako dobar. Samo organizacija rada je takva da u velikim porodilištima, vi kad uzmete velika porodilišta u Beogradu... Koje istraživanja su pokazala da su zapravo na tim velikim porodilištima najviše ima slučajeva. Da. Kad gledate medicinske procedure, mnogo se razlikuje to što žene izveštavaju se dešava, ne znam, u Ćupriji, u selu, pored onog žene koje potiču iz ono nekih okolnih mesta, iz kao manjih gradova u Srbiji, su i prolazile kroz manje intervencije. Velika porodilišta, ali u kojima se nažalost porađa preko 50% žena u Srbiji. Dakle, to nije ono imamo tri porodilišta velika, tako nego to je većina žena koje prođe kroz ta iskustva. Tamo je organizacija rada takva i preplavljenost tih institucija takva da je veoma teško. Čak i za ono lekare koji imaju razumevanja za to, shvataju kako bi trebalo da se radi. Evo, skoro je jedan lekar koji je načelnik jednog porodilišta koji priča o tome kako je u jednoj skandinavskoj zemlji bio na nekoj obuci ili kao usavršavanju i slično, njemu je potpuno jasno šta bi trebalo. To je neizvodljivo. Dakle, indukcija se ta daje zato što porođaj mora da se završi za 8 sati. Zato što kao nema gde da legne sledeća žena.
Dakle, to je prosto takva situacija koja se ne tiče onda ni medicinskih radnika, nego treba da žene i medicinski radnici prepoznaju zajednički interes i da utiču na donosioce odluka da populaciona politika koja je kod nas tako važna jer nestajemo, mislim i kao natalitet nam je niza kao i većini evropskih zemalja, da ne može da se rešava strategijama koje daju jednokratnu novčanu pomoć i šalje se poruka ima na sve manje žene ne rađaju, onda žene rode i nemaju gde da se porode i nemaju gde da upišu dete u vrtić nego dobijaju odbijenice. Mm-hmm. Dakle, ne možete da kao kažete mi želimo da nam se ono rađa više beba, a ne znamo tačno gde ćemo sa tim bebama jer su nam kapaciteti zapravo premali, a standardni nege su se ipak povećali. Da. Sanja, s obzirom da se vama javila Beogradskom centru za ljudska prava poslala kampanja Puno žena, koliko je bilo ovih sa slučajevima baš indukcije i sa nasiljem koje se desilo baš pri toj proceduri, pošto imamo par tih nekih žarišnih procedura koje da, da, bilo ih je dosta, stvarno bilo ih je dosta, mislim, zaista na stotine. Ali mi ne možemo da pomognemo prosto svima. Milicu su, uzeli smo Milicu prvo zato što je hrabro istupila da ne ostane sama tako u javnosti, a drugo stvarno hteli smo da je nagradimo sa to što je uradila, da ona bude taj strateški slučaj koji ćemo mi se truditi, najverovatnije ćemo i do Strasbura ići. I ovo, nadovezala bi se na Biljanu, vezano za lekare i taj naš načelnik koji je otišao u Norvešku. Nama, kada smo pokrenuli inicijativu, nama su se javili udruženje naših lekara koji žive i rade u Nemačkoj. I oni imaju tu svoju grupu, zajednicu, i kada su videli šta je Beogradski centar ljudska prava uradio, oni su se nama javili i sami su nam rekli: ljudi, pitajte za proceduru, tu je ključ, pitajte za standard. Bukvalno su nam bili savetodavno telo. I mi smo njih pitali za procedure, došli smo zapravo do saznanja da Narodni front kao porodilištu u kojem se, da kažemo, 70% indukovanih pobačaja u Srbiji se završi u toj ustanovi. Čak više, mnogo nego u Višegradskoj i u Betani, gde ih još, Nišu, ne znam kako se zove Niško porodilište. Oni uopšte nisu akreditovani od strane naše agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova da tu proceduru sprovode. Šta to znači? Vi niste u obavezi u skladu sa zakonom da bude akreditovana zdravstvena ustanova, ali je poželjno. To znači da ste prošli kroz taj proces ocenjivanja koju ocenu zadovoljava kvalitet vaše usluge. Da li je to visok standard, nizak standard, i onda prosto dobijati konstruktivni neki predlog, kritiku, što je jako dobro. Epa Front je zapravo jedina naša zdravstvena ustanova, zamislite koja je to privilegija u Srbiji, kakva ste zapravo vi institucija, kakvog autoriteta koji nema tu vrstu akreditacije. Nama je to stvarno poslalo jasno, već kad smo tražili tu proceduru, kad su nam svi dostavili, pa i iz Višegradske, jedino nam Front nije dostavljao, pa smo morali povereniku da tražimo da koristimo pravna sredstva da bi to konačno dobili, da im se preti novčanim kaznama, i dobijemo proceduru od jedno i po strane, a sve druge zdravstvene ustanove, sve druge porodilište su nam dostavili proceduru od po 20 strana. I to vam je jasno da ti ljudi nemaju vremena da se time bave, a onda ti opet naši lekari iz Nemačke su rekli, to su sve lekari iz Fronta, iz Višegradske, iz Betanije, onda su oni rekli, mi kad smo došli ovde da radimo, mi smo bukvalno ušli u paralelni univerzum. Nismo sve te procedure koje smo nekad davno na fakultetu prepoznali u nekoj fusnoti ili uz nekom uzgradnom štivu, ovde smo ih učili ponovo, i onda su nam objašnjavali tu, pravili su uporednu analizu kako to izgleda tamo, kako izgleda ovde, i bilo nam je od velikog značaja, pošto nismo znali šta ćemo, Beogradski centar za ljudska prava se bavi nehumanim tretmanom, ali baš ovako ginekološkim i akušerskim temama to nam nije bio fokus, morali smo prođemo kroz edukaciju, dosta su nam pomogle Rode, to je jedna isto nevladna organizacija iz Hrvatske. One se ovom temom bave 20 i više godina i fenomenalne su te žene, borci veliki, i onda su nam one, prosto to naravno Biljane nije novina, ali one su nam rekle, to je toliko karakteristično, ova praksa o kojoj sad pričamo, nevezano samo pobačaj i porođaj, za zemlje post-socijalizma i nekako u toj tranziciji gde su prolazili Poljska, Slovačka, Češka, Mađarska, daj naš ceo Balkan. Nekako smo mi ušli u to usko grlo zajedno s Crnom Gorom, Bosnom, Albanijom, i mi smo se tu zaglavili i odatle da izađemo nikako. Hrvatska otišla par koraka napred, ali nisu odmakli daleko.
Da, oni su imali onu veliku inicijativu Prekinimo šutnju, koja se baš bavila tretmanom da ženama, na primjer, pri abortusima, da abortusi nisu izvođeni kako treba, da im nisu davane anestezije, baš taj tretman bola koji možda ima neke druge sad njihove uzroke koje imaju veze i sa verom i sa ne znam čim sve, sa tim nekim nazadnim njihovim stavovima, ali vrlo slično, mislim, tako isto je u pitanju akušersko nasilje koje je možda iz nekih malo drugačijih poriva, ali vrlo bilo prisutno, imali su taj hashtag prekinimo šutnju koje je eksplodirao. Tako je, super, odlične su te. Bio je prvo dobra inicijativa, ali bila je vrlo viralna i da jako puno, dosegli su do jako velikog broja žena, ne samo u Hrvatskoj, bili su i regionalno rasprostranjeni. I onda smo razmišljali zajedno sa njima kao, ajde kao mi kao pravnici, šta mi možemo da doprinesemo? I kako naša država, sad ćemo pričamo o Srbiji, šta kod nas pali sigurno, u žargonu pali? To je kada vi državu prosto kaznite. I kad ona oseti da će to, ta loša praksa koja je dosledna decenijama, nju ipak koštati. Ne samo ugleda, nego pričam u materijalnom smislu. I nažalost, kod nas to tako funkcioniše i verovatno će se loša praksa zaustaviti onda kada Evropski sud za ljudska prava bude dosudio da su korist neki od žena isplati šteta koja nije mala, pričamo o desetinama hiljada evra. I tako nažalost u Srbiji prestaju sve te loše prakse, ako o bilo kojoj sferi da pričamo, a tiče se postupanju službenih lica. Nisu zdravstveni radnici službena lica, ali imaju jedan vrlo, rekla bih, društveno privilegovani status, a to je što mi kad dođemo kod njih, nebitno je u kom statusu i društvenom rangu mi pripadamo, da li ste akademski građani, niste, to uopšte nema, vi ste u stanju nužde, molim te, pomozi mi. I nekako oni imaju taj autoritet u tom, evo, ne znam, svi smo nekad bili u situaciji da smo u bolnici. Šta god kaže, samo mi pomozi da ovo prođe ili da prođe dobro ili da prođe što bezbolnije. I oni su, postalo je deo kolektivne svesti njihove, kakav oni autoritet. Oni nekako žive tu ulogu. Iz nje teško izlaze. I da li taj autoritet koji oni žive negde u jednom trenutku usled, opet ponavljam, tih jako loših uslova u kojima oni rade, da li taj autoritet prosto dobije taj raspon da oni ne mogu da se zaustave. Ti si pitala kako je moguće da nemaju tu osnovnu odliku ljudskosti, da kao nisu svi, sad ako opet nećemo da generalizujemo. Da, nećemo da generalizujemo. Stvarno ima i dobrih primjera i treba ih isticati. Ima dobrih primjera, tako je. Ali kad vi upadnete u tu mašinu, dođete na posao, zdravstveni ste radnik, haos je. Da znate, prosto to je jako važno da mi budemo fair. Po statistici, Narodni front ne da ima 3 puta više porođaja na godišnjem nivou od bilo kog velikog porodilišta u Evropi, oni imaju 10 puta veći broj. Vi ne možete da verujete, taj broj intervencija ginekoloških koji se sprovodi na frontu, on podrazumeva da oni moraju da imaju jedno 4 puta više zdravstvenih radnika. Dakle, to su neke informacije koje, da bi mi bili krajnje objektivni, moramo reći naglas. Ali ako vi imate sad radnike koji u takvom deficitarnom poslovnom okruženju rade i loše su plaćeni i svi oni imaju svoje živote i sad on takav dođe na posao i ovaj mu kaže, ajde, molim, naravno da on neće, on živi sad neku svoju frustraciju. Nema kapaciteta. Tako je, on ne može da izađe iz te uloge. Da, nema kapaciteti, toga je previše. To je igra velikih brojeva. To je kao, kad vidiš jednu osobu koja kao, ne znam, je nešto nesrećna ili je povređena i slično, a kao ti se pojavi njih 100, u jednom trenutku si u burnoutu, kao gomilu njih je stvarno sagoreo. To je jedan razlog zašto se kod nas to dešava. Ali drugi razlog zašto je kao toliko lako u medicini imati tu vrstu detachmenta, ono, odvojenosti, kao distance, zato što je... Dakle, medicinski model to podrazumeva. Podrazumeva da u jednom trenutku, kao isto kad se gleda istorija medicine, trenutak istine ili znanja o bolesti je postala analiza tkiva. I to poskubna analiza. Dakle, bukvalna autopsija je nešto što utvrđuje ono što kao se dešava, a ne ono što ti pacijent kaže. Važno je nama da slušamo, ali znamo koliko se ne slušaju ljudi, koliko ono je to prosto svedeno na par informacija koje se upišu u karton, se upišu u ono neku evidenciju i koliko samo iskustvo nema nekog ni prostora, ni mesta, ni bilo čega kao u samoj proceduri. I to važi i za porođaje, kao važi i tokom trudnoće.
nekako mora da se ode u privatnu praksu pa da neko kao se, mislim, čak i to nije garancija. Prosto ono, čak žene to, onako da. Dobiju tu poruku, pa da, zato što su preplavljeni privatne klinike, ali žene čak dobiju tu poruku da se isključuje stručnost i ono neka zainteresovanost i ljubaznost i kažu kao tamo su mi podesili pa mogla sam da vidim ultrazvuk i sve, kod da sam došla, kod da nije kao stvarno ono stručna stvar, nego je za mene. Dakle, kao da im je ono, da lekar vidi da on zna da to isprati, ja kao tu nisam bitna, što kao stvarno tokom trudnoće žene zanima sobstveno stanje, ne mogu da čitaju kao to stanje adekvatno, a važna im je informacija. Treba im da saznaju, mnogi od njih kao žele da znaju više od toga da im neko kaže sve je okej. Takođe, ako bilo šta nije okej, nije im dovoljno da čuju ili da načuju šta je on izdiktirao sestri ili ona i kao ili šta komuniciraju medicinski radnici među sobom. Mnogi od njih su kao saznale tako o svojim stanjima i slično, tako što bukvalno slušaju razgovor između samih medicinskih radnika, njima se niko ne obrati. To nekako, mislim, ne bi smelo da bude opravdanje tolika preplavljenost. Ja mislim da su, je kao... Da, sa Ljiljanom sam baš pričala, ona je lepo to objasnila kako je glavni predmet na medicini zapravo anatomija i kako i dalje lekari kako nastavljaju da rade jednostavno percipiraju kroz taj pristup stvari. Jest. I da bi možda trebalo to u okviru obrazovanja. Sad mi kad kažemo psihološka podrška, njima to možda zvuči previše bombastično, ali šta bi ti rekla, Biljana, koji su neki osnovi koje stvarno bi eto svaki lekar mogao da priušti pacijentkinji zarad eto opšteg dobra? Pa jedna stvar je da postoji u organizaciji rada neki kontinuitet nege. To znači da se uvede ono što je uvedeno u kao većini porodilišta u Evropi, a to je da postoji jedna babica, i to babica pre svega, kod fizioloških trudnoća. Dakle, da postoji medicinska radnica koja će biti na porođaju, koju ženu upozna unapred, koju kao poznaje kad uđe u instituciju i slične stvari. Ona garantuje neki kontinuitet nege, to je neko ko nas zna, ko nas je video, malo ispratio, koga smo mi upoznali, znamo na što da računamo. Kad je reč o kao lekarima, posebno specijalistima i tim kontaktima, to znači ono, da gleda, mislim, neke stvarno osnovne stvari, da gledaju ženu dok kao komuniciraju sa njom. Da kao se odvoji tih ono 5 minuta, pa nek bude kratak susret, ali da ne bude susret da mi ne znamo da li nas sluša neko, kao i da li nas je čuo, gde nam niko ne postavi ni jedno jedino pitanje, gde deluje da nismo sigurni da uopšte je skonstatovao da smo tu, da smo... Znate, taj osjećaj, mislim, ja sam kao shvatila da u trenutku kad sam pregovarala ulazak na teren, mislim, možda nije lako ući u naše porodilište, oni su ekstremno zatvorene institucije. I jako su nepoverljivi lekari. Meni su, ne znam, u velikom našem porodilištu rekli, otkud mi znamo da vi ti nećeš tu priču da prodaš novinama. Dakle, ja sam svoje istraživanje počela da radim u vreme kad je Majka Hrabrost izašla sa pričama. Dakle, prva ono mobilizacija žena kao iskustava i slično. I mene to između ostalog podstaklo kao da se ovim bavim. I shvatila sam da nema istraživanja koje su ono, kao pokušavaju da obuhvate tako kao situaciju i slično. I postoji veliko nepoverenje lekara i oni imaju to da kao kreću od neke pozicije, baš to, bez obzira čime se bavimo i kao šta radimo i u kakvoj smo poziciji, postoji neka arogancija te profesije. Mislim, isto ne važi za sve, nisu svi lekari takvi, ali generalno nekako gledaju sa visine, recimo nas kao psihologe, i jesu oni za posao kojim se oni bave ekstremno stručni i ne mogu tu da im pričam kao bilo šta, ali recimo u mojim razgovorima i pokušajima da razumem zašto se koriste problematične procedure u tolikom obimu, dakle zašto mora kao od udžbenika gde piše indikacija za epiziotomiju, ono to je Dušan Stanović, bivši načelnik Narodnog fronta, imao kao poglavlje u akušerskom udžbeniku koji se zove hiruška zaštita međice, ono paradoksalan naziv, štitiš međicu tako što je sečeš. Zašto se to i dalje koristi tako? Oni smatraju da to ne smijem da ih pitam zato što ulazim u njihovu oblast, u njihov domen. Ja ulazim u njihov domen ako se mešam u kliničku procenu nekog pojedinačnog slučaja. Ali ako pitam zašto se to koristi rutinski u 100% slučaja, zato što sam ja kao obrazovana osoba koja zna da čita naučne članke i mogu da razumem ono meta-analizu iz medicinskog časopisa i statistike sam učila više nego oni, što znam jer gomila psihologa pomaže lekarima u doktorskim radovima. Kao ja znam da pročitam da to nije zasnovano na dokazima. Zašto se diskvalifikuje alternativno ekspertsko znanje i postoji jedno dominantno znanje? Opet to nije jedno. I studenti medicine kažu da im ne pričaju svi isto. Mislim, ja sam intervjuisala i neke od njih.
Postoji primer još iz vremena Majke Hrabrosti, jednog našeg lekara koji je bio načelnik u Pančevskom porodilištu, koji je potpuno zagovarao prirodni porođaj, izmenio svoje porodilište, samo inicijativno uveo neke različite prakse, ali kad je prestao da bude načelnik, sve se vratilo na staro. Dakle, stvarno treba podrške, znam da si o tome pričali sa Ljiljom, za te lekare pozitivne i medicinske primjene, radnike koji su uspeli u postojećim okolnostima da uvedu neke stvari. Da promene nešto i da urade. Dakle, samo sad sam opet postala digresna. Se vratim na ovo pitanje. Jednostavno. Stvarno su neke, kao to uvođenje imena, to da se gleda da ne pregleda 50 ljudi ženu koja leži tu samo par sati. Dakle, da se računa da neke prakse koje se sprovode stvarno imaju problematičan efekat. Ne prosto na to kako će se žene osjećati ako to već diskvalifikuju, nego strah je glavna prepreka ono otvaranje. Mislim, on grči telo kao žene kad se plaše, sve ide teže. Dakle, prosto, strah nije neka stvar koju one tamo osjećaju, a to telo se poređa samo za sebe, kao da mi nismo neka psihofizička bića, nego nekako fizička plus psihička. Kada je spodeljeno potpuno to se pristupa? Ne, jeste, da. Sasvim ono desubjektivirana tela, kao ti misliš šta hoćeš, žao mi je što je tako, ali evo, to nije ipak nespad u moj posao, ja ću ovo ovako da tretiram i to je jasno, ne samo iz načina tretiranja, znači nadgledanje porođaja. To da je renovirana Višegradska tako da maksimizuje to da mogu da zaposle malo ili dodržavaju malo radnika, da maksimizuje efikasnost tako što ćemo imati par lekara koji nadgledaju gomilu žena. Bez ulaženja u to što te žene, ono ti si tek ušla u poređenju salu, gledaš kako ova vrišti, mislim i stvarno ti nije sve jedno. Meni je nevjerojatno, to sam htjela sa Ljiljom, ali nisam stigla, sad sam se setila koliko je ta arhitektura bolnice zapravo, žena tu ne postoji uopšte. Ja sam skoro bila u bolnici s detetom i nevjerojatno mi je bila ti stakleni zidovi. Znači, kao da meni nije dovoljan moj strah koji mi je strašan, moje dete nije bilo dobro, nego ja gledam pored mamu čija beba od 10 dana ima zapaljenje pluća, znaš, neverovatno koliko je sve podređeno, mi smo bukvalno kao zamarčići koje se na posmatranju. A zato što je efikasno, dovoljno je sa distance, mi smo tu, znači, mi nadgledamo čak i ako nas ti ne vidiš nužno ili pratimo instrumente, neće se s tvojom telu ništa loše desiti. To ne znači mi smo tu za tebe. E kao, ženama je potrebno da bude to neko tu za njih. Ako ne može da se obezbedi da mogao, budu... Ako je mogao, onda kad si već pomenula na početku razgovora neko da bude ipak ta jedna osoba, stvarno je neverovatno. Jeste, kao da smo imamo ono regres od ranije, kao što se toga tiče. Dakle, socijalna podrška, pustite, organizujte porodilišta tako da može da prisustvuje bliska osoba. Već smo spomenuli to pre razgovora, ne mora da bude muž, nije za svake žene i za sve partnerske odnose. Mislim, ja to veoma podržavam, ne znam, moj kao partner je bio prisutan na porođaju, znam istraživanje, gomilu istraživanja, to treba da se promoviše, koji pokazuju koliko je važno za očeve da prisustvuju porođaju. Jedan moj kolega, profesor i psihoanalitičar iz Nemačke, rekao da misli da bi veoma opalo nasilje nad decom i nad ženama, ono porodično nasilje, ukoliko bi očevi bili motivisani da prisustvuju porođaju. Da, sad je potegnuta baš peticija nakon Milice i Dragana Pandurović izašla sa svojim svjedočanstvom, ona je koleginica novinarka moja i vidim da je potegnuta ta peticija za besplatno prisustvo osobe. I ne samo za porođaj, izvinim što prekidam, ne samo za porođaj, čak i taj indukovani pobačaj, on se u zapadnim... Tu je baš bitna podrška osobe. Opet, roditelj, sestra, prijatelj, kogod. Neke žene kažu, mama mi je pobačaj, tad mama da mi je bila tu ili kuma, kao, dakle, jedna osoba koja ono nek prođe neku, kratko ono, nek se kaže šta treba da pročita, šta treba da zna, ali i medicinsko osoblje se drugačije ponaša prema ženama. To je nešto što su istraživanjima dobija kao protektivni faktor bez izuzetka. Ove žene... Prisustvo je osoba. Da, evo, za pobačaj uopšte nisam razmišljala, to bi bilo toliko... Idealno, to bi bilo idealno. Ove žene koje su, pošto ne postoji ambulanta u kome vi imate pobačaj te indukovani, oni vama daju tu indukciju. Znači ne postoji posebna prostorija, to se jednostavno dešava u kupatima. To se u frontu dešava, oni vam daju, vi ležite na odeljenju, prisutni drugih trudnica koje su u visokoj rizičnoj trudnoći, očekuju svoje potomstvo svaki dan i u toj nekoj euforiji su lepim osjećanjima, vi ste potpuno ono urušeno ljudsko biće koje čeka da se desi taj najstrašniji čin. I nama su žene pričale da se to dešavalo, mislim, stvarno, ja moram da kažem da sam većinu tih svedočanstava i preplakala zajedno sa tim ženama, jako su to teške priče, kaže, ja osjećam da je to kraj i ja kažem sestri, vrištim, zovem je da dođe, a ona kaže ovako, kaže, nemoj da gledaš to što izađe u moti u čarša, vi kao, zovi me kad završiš, ili kaže, uzmi gusku, idi u toalet, izbaci. I te žene nam pričaju da te koje su u krevetu, njih su držale za ruku te druge žene
nasilje. Pa da. I, mislim, to je jedna trauma za sve njih, ali kaže, samo ta činjenica da ona mene držala za ruku i rekla mi, bit će sve u redu, ne brini, tu sam. Njoj je to bilo sve. Ona je rekla, mene to održalo u životu. I to su te, zamislite da je njoj bio partner, ili mama, ili sestra. Mislim, mi smo pitali, zašto se to ne dešava u nekoj intimnoj atmosferi? To je, mislim, stvarno, to je patnja, žena je u patnji, prosto osjeća taj bol i gubitak, izgubila je, možda to nije voljeno biće koje je videla, ali se s njim svakako emotivno povezala. Naravno, mislim, da. Zašto je ne dozvolite da prosto taj čin iz njega i ona izađe dostojanstveno, ona će se lečiti kroz svoju traumu dalje, ona je neminovno odatle izlazi kroz traumu. Ali su uglavnom ti odgovori, ponovo ta arhitektura, da nisu predviđene dovoljno ambulante, jer oni se tamo bave većim incidentima medicinskim i to je njima nekako subsidijarno, manje važna aktivnost. Pa da, to toga se ne umire, to nije nešto što kao, mislim, da. To će se desiti, da, kao, oni će to ispratiti, pa da bude bezbedno. Kao, šta ću ja tu, to će izaći, pa će izaći. Ali znači, to su promene koje su nužne da se dese i neće se desiti same od sebe. Ovo je, dakle, signal da mi moramo da se osnažimo i deluje da zaista to je sad i negde plan da se na lokalu radi, da se sa ženama radi, da se zna da je u redu pričati o svim ginekološko-akušerskim intervencijama, da vi znate šta vas čeka, pa ako i uđete u to glotno tamo i sad je haos i cela ta centrifuga koja vas vrti zajedno sa tim pacijentima i zdravstvenim radnicima, da ste se ajde bar vi prethodno edukovali. Zašto te procedure ne mogu da stoje objavljene na sajtu? Mm-hmm. Zašto? Da žene znaju. To nije apsolutno... Ali ne pripremamo na porođaj, ne da samo... Mislim, duše, ja sam pohađala baš dobre pripreme, ona stara škola babici, to koje je otišlo među vremenu u penziju. U državnom. Ne, lično svoje sam pohađala čak na opštinskom nivou, postelju su organizovane, to je cela škola roditeljstva. Ovo su baš za porođaj pripreme, to su vežbe. I kao to je bilo ono vojnički, još i 70-ih, škola fiziološkog porođaja i slično, ali ono što je meni bilo fascinantno tu jeste što babica uči žene ne samo kako ide šta, dakle znakovi za odlazak u porodilište, šta se pakuje, šta se dešava tamo, kad uključuje koji tip disanja, vežbanje napona, sve te stvari, nego ih uči kad osjetiš ovo, dakle u fazi si mešanja, faza mešanja traje u proseku toliko i toliko minuta, zoveš sestro doktore, oni ne dolaze. Zoveš sestro doktore ponovo, oni ne dolaze. Dakle, ona njih priprema, ali to je zaštitno. Pa bravo. Bukvalno, ona njih pripremi, ne treba to da zameni rešavanje tih problema, naravno, što nema dovoljno. Ali opet je značilo. Ali žene znaju na što da računaju i meni je bilo fascinantno da ona njih priprema za realnu situaciju u porodilištu. Da znaju, neće vam doći odmah. Kreni na vreme da ih zoveš. Nemoj da čekaš kao napune. jeste kao... Da. Da, meni je nevjerojatno isto, eto to, i ja sa nekim ženama kojima sam pričala, na kraju krajeva da smo, eto, bar jedna za drugu uvek tu, to je te cimerke iz porodilišta i ta vrsta solidarnosti, koliko je meni je isto, recimo, cimerka jako značila. Ono, mislim, kao, prolazili smo kroz iste stvari kao mi smo carski rez obe imale. Isto smo se osjećale i kao zajedno smo govarali lekari, to mi je iskreno jako značilo da mogu ono nekom da ispričam. Da li postoji uopšte u okviru porodilišta psihološka podrška da ti možeš da tražiš? Pa ja koliko znam, ne. Mislim, dakle, da li pričamo o jednorozima sada? Dakle, ja koliko znam, nema zaposlenih. Kako je posljednji put kad sam proverala. Da. Poslednji put kad kao sam ja nešto proveravala i pričala sam sa ženom koja je bila upućena iz Bebca, to je bilo pre recimo 2 godine, nisu postojale kao ni psihološki ni psiholozi, dakle bilo ko zaposlen u porodilištima i mislim to je neka stvar koja je isto ono predviđena, piše u preporukama i slične stvari. Ono čemu treba da vodimo računa jeste da u raznim sferama su, kao sada jer je ono, takav trend i psiholozi su postali dobar dan, ono, kao na raznim mestima, oni često na kraju igraju neku ulogu održavanja statusa quo, nažalost. Dakle, okej, dešavaju se loše stvari, a sad vi malo pokupite te žene i ono, kao iskendlujte nekako to da one izađu u boljem stanju, ono, iz porodilišta ili da nemaju neke posljedice. Pa ne, oni njima pomažu, ali ne sme psiholog, on treba se pojaviti tu kao deo
interdisciplinarnog tima mm. koji treba ceo da bude usmeren na ženu, a ne da ovde mi ćemo nastaviti se mi ponašamo kako se ponašamo, a onda će psiholog da proba da reši stvari. Dakle, da, to ne sme da se dozvoli. Jasno. Zato sam ja isto uvek, kao neće psiholozi u porodilištima da reše stvari. Pa, oni će biti podrška. Pa da, kao što je bilo ono i uvođenje epidurala i tako neke mere koje se samo šutnu kao da poprave problem, ali zapravo... I pritom su neodržive u tom smislu da kao... dakle, evo u stvari da kažem iz epidurala i znam kao to je bila tema i u ovoj prošloj emisiji. Dakle, ne samo da je to nemoguće zato što nemamo dovoljan broj anestezijologa, nego i kao nije svim ženama epidural, kao gomila žena uđe u to porodilište s idejom da hoće prirodno da se porodi. Njoj indukcija ne znači da to nije prirodno porođaj, ali epidural ju nekako znači, to narušava jer je to njen izbor. To je takođe stvar, kao treba da računamo da gomila žena neće, kao meni su u intervjuima pričali, ali ja hoću, ako ja to ne mogu da podnesem za svoje dete. Tu sad dolazim do neke kao ideoloških ono konstrukcije i normi koje su jako prisutne i u našem okruženju, ali čak i u nekim raznim drugim okruženjima, gde to da se požališ ili da si nezadovoljna ili frustrirana ili šta god ono od negativnih osjećanja, kao da automatski znači da nisi ono dovoljno zahvalna na tome što si dobila zdravu bebu. Mislim, ne znači. Tu je ključ. Jeste. I to je toliko rašireno da je to neverovatno. Dakle, da prosto kao da, pa čak i kasnije ono u materinstvu, ima autorki feministički orijentisanih ono psihološkinja koje tvrde da toliki ono akcenat na postnatalnoj depresiji, čitanje u tom patološkom ključu i gledanje koji su sad rizikofaktori na individualnom nivou, kakva ono struktura naše ličnosti, prethodne iskustva čini žene posebno vulnerabilnim za postnatalnu depresiju. A kao ona govori, to je normalna reakcija žena koje nemaju prostor da artikulišu svoje gubitke slobodnog vremena, tela, kakve su imali seksualnosti, bilo čega, negativnih emocija, frustracija, napuštenosti, nedostatka resursa i slično, a da ne kompromituju taj patrijarhalni mit o prosto o savršeno idealnoj savrše, majici, upravo i savršenom materinstvu, kao da je to samo ispunjujuće, kao apsolutno jeste, mislim sve tri smo majke i znamo kao koliko volimo svoju decu i koliko to jeste ispunjujuće, koliko je to ono stvarno ono, kao, ja sam uvijek pričao, to je razvojni zadatak, ono, ultimativni udarac za narcizam, kao, stvarno je dobra stvar za ljude koji odluče da imaju decu, opet. Ali, ona dolazi sa gomilom repetitivnih, frustrirajućih, negativnih stvari, gde nekad nam je teško ono da kontrolišemo svoju agresiju, a kamoli nešto drugo, e kad ne postoji prostor, kao i kad žene uđu i pravi ogromnu čin, promenu na naš, u odnosu na naš pređašnji život. Upravo, znaš, upravo. Nekako se i nismo kao razmažene. Da samo možemo da nastavimo. Jeste, da, i nismo razmažene ako nam fale neke stvari. I kao ako se to samo tako interpretira da, ili one same žene ulaze u to sa idejom, ako je sve okej, okay, ako sam ja okej, okay, to će sve da bude lagano. To će da teče, ono, mleko će da teče, dojenje će ići super, bit će mi odlično, slagaću se s bebom, neće da bude, ono, neće se buditi 700 puta noću. Dakle, uđu sa nekim kao tim mitom u glavi i teško se prilagođavaju. E, isto važi kao i za porodilišta. Mislim, treba pripremiti žene, to je ovo što si ti rekla, treba im objasniti šta mogu da očekuju realno, šta treba da traže i kao šta bi trebalo da očekuju, koje stvari im jesu na raspolaganju i slično. S tim što opet ne sme sve da ostane na ženama i njihovoj odgovornosti. Da, ne možemo imamo... sve, mislim, moramo da imamo i u vidu u kakvom su one trenutku tad, ne da jeste. Ne možeš da razmišljaš sad o... Ali ima te žene sve, koje kao, mislim, koje ima stvarno lekar autoritet, koji se nisu nikad pobunili u životu. Ne možemo da osnažujemo, kao da ne možemo imamo jedan model osnaživanja žena koji podrazumeva da generalno sve tako mislimo, samo nas treba malo pogurati. Zato što nije tako. Prosto kao... Mislim, treba računati na neke različite profile i ne osuđivati unapred to. Znači, na žene koje imaju stvarno ono, različite životne istorije, odnose prema svim ovim pitanjima i omogućiti njima da dobiju iskustvo koje im je kao zadovoljavajuće, koje ono, ako želi da prepusti svu moć lekaru i da kao, ona treba da ima tu mogućnost, ali to mora da bude mogućnost, opcija, ne nužnost neka koja kao treba da se pojavljuje. Dakle, taj ono, obuka žena, bukvalno ohrabrivanje, informisanje je jedan nivo te strategije. Sasvim drugi nivo je, jeste rad sa lekarima s kojima prvo mora da se priča i već sam ono rekla sad unapred, ne znam da li je to bilo na početku emisije ili pre nje, da ja sam zato ambivalentna prema terminu akušerskog nasilja koji je s jedne strane validira da kao u nekim raznim situacijama to stvarno jeste nasilje i kao nosi posljedice koje nasilje nosi. S druge strane, ne sme da bude jedini okvir u kojem pričamo o ovim temama, jer mi sad ne pričamo, ili makar evo ja se nisam bavila i nije mi tu bio glavni fokus, o situacijama
problematičnog tretmana u smislu neko zloupotrebljava ni svoju moć, ni kao tehnologiju, ni procedure, nego postoji s jedne strane institucionalna organizacija koja je takva da lako prođu problematične prakse i vode problematičnim efektima. Ovo što smo pričali, kako su nam izgrađeni ono, porodilišta. Dakle, kao ne može da, kao prosto podržava distanciranu negu. Druga stvar je, se tiče ovih kao nemedicinskih aspekata nege koji jako imaju i medicinske posljedice. Gomila savremenih istraživanja pokazuje da to kako se žena osjećala na porođaju, dakle njeno iskustvo, je najbolji prediktor postporođajnih ishoda i objektivnih i subjektivnih. Kako se vezuje za bebu, kako uspostavlja dojenje, kako ono bukvalno zarasta i u fizičkom i u mentalnom smislu. Kako se odlučuje na sljedeću trudnoću. Dakle, mi imamo sad empirijske prosto potvrde tako nečega. Dakle, nije staranje o ženinoj dobrobiti nije neka van medicinska stvar. To je također i medicinska stvar. Neki taj holistički pristup je stvarno važan. I posljednja jako važna stvar u kojoj, kao što sam rekla, treba da žene i kao zajednica i lekari prepoznaju zajednički interes, jeste da im se obezbede drugačiji uslovi u kojima mogu da funkcionišu i jedni i drugi i treći. A onda kao zapošljavanje i dula i psihologa i svega toga je deo tog modela, ali to neće rešiti problem. Da, mislim da je jako... Izvinjam se što sam dao ako zaključak. Samo sam htjela kažem da u sve to mislim da su vaša istraživanja jako važna. Mislim da i kad sam s Ljiljanom pričala, da svi mislimo da ta istraživanja iz polja nauke nekako uopšte... Dosta ljudi misli da ne mogu dosta praktične stvari da se izvuku odatle, a zapravo vi imate na osnovu tih istraživanja sliku i tačno možete da mapirate praktične probleme prepuruke i praktične primene. Sanja, ti si mi pomenula neko istraživanje isto koje je u pripremi. Možeš da nam kažeš nešto? Women, pa sad dok Biljana priča, ja u glavi pravim projekat. Dobre. UN Women je inače podržao tu inicijativu Beogradskog centra za ljudska prava i on nam je finansirao istraživanje koje je trenutno u toku, a ono se bavi zapravo prepoznavanjem obrazaca kada je u pitanju sprovođenje procedure indukovanih pobačaja koja se ponavlja. I uzeli su stvarno vremenski raspon, ono, nismo se opredelili idemo koliko god žena bude bilo uključeno istraživanje, ko bude hteo da priča bez obzira na iskustvo, pozitivno, negativno, moći će da prosto svoje iskustvo prenese i da probamo da ga negde pronađemo kom šablonu pripada. I ideja Beogradskog centra za ljudska prava jeste da kada uradimo to istraživanje, kada prepoznamo šablone i gde se najčešće koji šablon ponavlja, pošto smo pokrili ceo, prosto geografski smo se osvrnuli da imamo reprezentativan uzorak iz cele Srbije, ideja nam je da se posle toga uradi jedna analiza koja bi se bavila upravo ovim što i Biljana priča, ali i uporedno pravnom metodom kako su korišćenje pravnih mehanizama žene u uređenim sistemama rešavale slično se, jer sve te žene koje su, opet se vraćam, bile u toj postsocijalističkoj fazi pa prolazile kroz tranzit, one su to rešavale upravo tako. Zašto je u Nemačkoj savršen zdravstveni sistem i pacijentima, da kažemo, jedno poštovanje uživa u celom tom sistemu? Zato što su bili suočeni sa ozbiljnim problemima i ozbiljnim kaznama, ne samo u parničnom materijalnom postupku, već i u krivičnom i prekršajnom, i koštali su ih licenca, njihovih lekarskih neki loši potezi. I mi bi, dakle, s tom analizom hteli da, koja će zaista imati konkretne preporuke i za pacijente i za sistem, pokušali da sednemo za okrugli sto sa Ministarstvom zdravlja, pre svega, ali tu bi i poverenicu zaštite ravnopravnosti, zaštitnika građana, predstavnike tih ginekološko-akušerskih ustanova najvećih u Srbiji, probali da sednemo i da razgovaramo za početak. To, dakle, ovo je sad zaista... radimo male promenice koje mogu u nekom dogledno vreme, u nekim novim generacijama da ostave bolju osnovu za ozbiljniju promenu. Dakle, svesni smo mi da ovo ništa neće biti revolucionarno, ali isto smo svesni i podataka koje dobijamo sa terena, a to je da se u frontu, iako su oni apsolutno zatvoreni, i osim jedne male izjave doktora Mikovića, koji je, mislim, vršilac dužnosti, mislim da mu je to funkcija u frontu. Nisam sigurna da li je direktor ili vršilac dužnosti. Mislim da je direktor Kane. Sad sam zavala, doktor Miković se baš izjasnio, apropo miličinog slučaja, da
dete od 100 grama nije, da, to nije beba, da je to fetus i da kao možda jeste nema, vršilac dužnosti, ali možda ne u frontu, nego u Višegradskoj. Ne, ne, možda. Front je sigurno. Aha, front je sigurno, sad onda samo, u svakom slučaju, eto, to je jedino što smo njih dobili. Oni su, znači, toliko zatvoreni. Onda nam je ideja, ajde da sednemo sa njima, ajde da pričamo o problemu. Pa nema veze, neka bude i negativna reakcija s njihove strane, bilo kakva, i da probamo da nešto uradimo, a čujemo od strane lekara koji su ovako otvoreni za saradnju i zdravstvenih radnika iz fronta da ih je vrlo potreslo sve ovo i da nisu oni tako imuni na sve ovo što se dešava, da im je bitan ugled ustanove i taj ugled ne uživaju oni samo ovde, ni u regionu. Taj ugled je njima važan i naravno, transparentan je i dalje i njima je stalo do tog ugleda i deluje da je taj ugled malo poljuljan i da su zbog toga neke stvari promenila. To nam javljaju i žene koje su, recimo, unazad 6 meseci prolazile kroz proceduru, pa se prethodno kod nas informišu da znaju šta i verujte, kad žena ode tamo, zato kažem ključ u ženi, kad žena ode tamo i evo, bukvalno je ovako izgledalo: dobar dan, da, to ćete da mi radite. Ja sam se informisala kod Beogradskog centra za ljudska prava. Moja prava su to, to, to i to. Šta ćete vi da preduzmete da moja... Oni su, naravno, kad su videli da imaju takvu ženu, ali mislim, stvarno, to je poseban slučaj. Ne možemo to da očekujemo od neke žene koja će doći, recimo, iz Svilajnca. Iako nemam ništa protiv Svilajnca, ali prosto žena iz unutrašnjosti nema sigurno tu vrstu hrabrosti da... Ja sam došla, moja su prava ovo, šta ćete vi da preduzmete da ona budu apsolutno zadovoljena? Ta žena je prošla toliko kroz tu proceduru, da kažemo, najbezbolnije moguće, ta procedura je teška i traumatična sama po sebi. I ona kad je izašla i kad nas je obavestila o njenom iskustvu, shvatili smo da to mora biti misija svih nas. I da... To je tačno. Kad budemo radili na lokalu, ti si rekla, nisu sve žene iste, osnaživanje je individualan proces. Kad se bude išlo i radilo na lokalu, što neće biti nešto što traje godinu dana i završili smo, to je, gledat će se da se osnaže na tim lokalima specifična mala udruženja ili zajednice koja će povremeno informisati, davati inpute ženama na način na koji je njima blizak, sklon njihovim afinitetima i afinitetima zajednicu u kojoj žive. I za nekoga može, zamislite sada da se pojavimo u jednoj vrlo maloj i konzervativnoj tradicionalnoj sredini sa ovakvim nastupom, ti tamo uđi, ono će kao, beži luda žena od mene. Da, da. Mada i njima je dosta stvari preko glave, tako da me ne bi začudilo da, mislim, da i od njih nekad, definitivno... Ali žene nekad neadekvatno, kao prosto što im nisu im dati resursi, kao ova kao učesnica koju sam ja spominjala. Dakle, ona je stvarno uverena kao da je lekar sve uradio, bez kao prepoznavanja da je on i izazvao celu situaciju. Ne nužno on lično, poslala je doktorka dole sa prijema, ali teško je nekad shvatiti šta. Dakle, ona kaže, ja ništa nisam uradila, sve mi se desilo. Dakle, ona se osjeća neadekvatno tada. Lako je, uslovno rečeno, kad je transparentno da neko krši nešto ili je problematično tako da možemo. Mislim, meni je, kao te situacije će se rešavati. U smislu, sada su, kao, mislim, bačenje ono, reflektor je na njima, pravno su problematične, u drugim zemljama su se dešavali slični pomaci. To je nešto gde kao postoji eksplicitno kao kršenje nekih kodeksa ili procedura, protokola, prava i slično. Ali čini mi se da neki aspekt koji je više, nije to implicitno. Dakle, jedna stvar je to što spada u domen rada lekara. Dakle, ne postoji proveravanje, niti stvarna ono neka, kao postoji preporuke da se nešto ne radi, ali kao to se i dalje radi, posebno u velikim porodilištima. Teško vi uvijek možete da kao kažete, u mojem slučaju to nije dobro procenjeno i slično. Ali mi treba da generalno smanjimo, da kao se derutinizira ne, kao korišćenje tako nešto. Slučaju, nego, upravo to. Dakle, postoje neke stvari koji su duži procesi na kojima treba da radimo i gde je strategija drugačija nego kod osnaživanja kao individualnih žena. Što više žena zna koje su im prava, naravno da će se to promeniti, naravno da će biti veći pritisak i kao ako one dolaze i kažu ono, ja imam ono, uslugu, došla sam, kao to su korisnice usluga, kao tada, ta tranzicija je započela zato što ono smo, kao mi živimo u kapitalističkoj neoliberalnoj državi, a medicinski sistem nam je ostao takav da ono pasivizira i objektifikuje žene i kao to je malo sad u koliziji kao tada. Ali prosto neće, kao ne mislim da će do nekog globalnog rješenja doći kao kroz pojedinačne slučajeve. Oni će razmrdati malo stvari, kao možda će neke institucije koje posebno budu ono udarne po ušima, bukvalno kao izmeniti praksu.
Ali meni se čini da kao sa te medicinske tačke gledišta, sve dok se uči iz ovakvih udžbenika, sve dok kao postoji dominantno lekari koji tako funkcionišu, dok se ne promeni ono nešto generacije, da će ti procesi ići sporo i da će postojati ovaj defanzivni odnos lekara i tu jeste na nama koji kao pokušavamo eto da se nekako angažujemo oko ove stvari i da razmislimo o strategijama komunikacije, zagovaranja, razmišljanja o tome jer oni nama jesu saradnici. Ne, apsolutno. Stvarno jesu i oni stvarno provode svoj život i ono radni vek starajući se o ovim stvarima. Dakle, bez obzira što je mnogo lako kao kroz ove negativne iskustva konstruisati kao neempatične ovakve, onakve, jeste, stvarno je kao, mislim, ja sam tada evo na toj akušerskoj sada konferenciji gde kao je bio radni sto, kako se kaže, ono, okrugli sto, da, o akušerskom nasilju, ja sam iz te defanzivne reakcije veoma puno, mislim, bio je lekar do duše koji ono se jako neukusno našali i rekao kao nasilje akušerskog, to što žene nama rade, znate vi meni da je meni šutnula jedna žena, ono se, dakle, to je, na primjer, kao bilo neukusno, ali on je stvarno bio izuzetak i nisu kao blagonaklono gledali ni drugi, ono, njegove kolege na to. Dakle, takvih će biti, oni će biti u manjini i generalno će biti u interesu same lekarske zajednice da izoluje takve članove kao, ono, eksplicitno agresivne mizogine, šta god toga imamo u svim zajednicama, imamo ih u psihološkoj, koliko hoćete i slično. Da, sve, da. Ali, dakle, to gde postoje neke problematične prakse i norme i obrasci odnošenja gde kao lekari, kao iz najbolje namere to rade, to je meni problem. Dakle, gde je kao to normalizovano krajnje? E, mislim da na tom planu treba da radimo i da treba da radimo zajedno sa medicinskim radnicima. Jedan način jeste osnaživanje babica, stvarno. Vi kad gledate statističke pokazatelje kao batutove, vidi se da se smanjuje broj babica i raste broj lekara specijalista kao porodilištima. Druga stvar je ona transformacija medicinskog sistema koja podrazumeva vraćanje manjih porodilišta malim gradovima, kao, ne znam, moja majka se rodila u selu pored Smedereva koja imala porodilište u tom trenutku. Dakle, nisu uvek bili uslovi ovakvi da se žene porađuju na sekundarnom, tercijalnom nivou zapravo, kao kod nas samo. To je nešto što kao je ono, uvedeno pre neku deceniju i možda je vreme da sledimo neke druge modele iz drugih zemalja koje ne podrazumevaju ne znam kakvo finansijsko ulaganje da se kao vrati za fiziološke porođaje, da ne moraju da postoje specijalističko odeljenje i sva tehnologija moguća i da se ne porađa ono, 50% žena ili 60% žena u tri najveće porodilište. I šta si poentirala da sve ovo zapravo ne traži nikakva finansijska ulaganja? Mislim, to ne može, to je najčešći izgovor države. To je samo transformacija, samo absolutno. Da se na svim nivoima nekako sazovemo. Reorganizacija i dobra volja, ništa drugo. I prepoznavanje kao toga gde leži problem i dovoljno ono razumevanje da je stvarno u redu. Mislim, i žene sad očekuju lekara specijalistu sve vreme na porođaju. Dakle, to je nešto što je izgrađeno sad i ženama. Kao ne treba ti lekar specijalista ako je sve okej sa porođajem. Stvarno ti ne treba. Mislim, kao to je čovek, mislim, koji ono zna da izvrši kao veoma kompleksne intervencije koji može ono stvarno da spasi život. Ali kao sa ono u okruženju gde ti možeš da imaš nekoga ko je dežura, ne mora da stoji pored tog kreveta, tvoj kreveta dok se to dešava, mislim, kao dovoljna je babica koja je iskusna i koja radi to godinama. Da, mislim da sa smanjenjem straha će doći i do toga da se one osjećaju same bezbednije. Jeste. Da. Mislim da smo lepo poentirale za kraj. Hvala vam što ste bile danas i što smo otvorile neka pitanja. Mislim da je važno i što samom pričom o ovome jako je važno da istaknemo ovo kao problem, ovo je prisutno jako dugo s kim god da sam pričala, iako deluje da sad ova svedočanstva, žene su se ohrabrile u mnogim nekim sferama da progovore, pa i u ovoj, tako da nadam se da će se osjetiti dalje ohrabreno da pričaju o svojim iskustvima, a eto, naša dužnost je da svako sa svoje strane nekako zasuče rukave i predloži neka rješenja i hvala vam što ste neka od njih izrekle i ovde. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu, da. Hvala puno i vama koji ste slušali. Čujemo se za nedelju dana gde ćemo iz nešto drugačije perspektive pričati isto o ovoj temi.